Kada će dugo očekivani i traženi podcast sa Vasom Pikavcem Bakočevićem? Sad mora da kažem još. Tip se potpiše kao nesretnik i nazoveš Vasu Pikavcem. Pa druže, to što se ja sprdam s Vasom. Ja Vasu znam, pa jebi ga, od početka našeg borenja, njegovog borenja. On je došao kad sam ja već uradio neki meč. I onda dođe tako neki šalabajzer i ja mogu da mu kažem šta god želim. Zato što se s njim svakodnevno čujem, zato što je on čovek je bre, počeo posle nas, a danas je više od 50% MMA u Srbiji Vaso Bakočević. Tako da druže, Pikavcem nazivati malog skraćenog mogu ja, ali ti ne možeš. Nemoj da sam čuva te glupe priče. Vaso je moj pikavac i ničiji drugi.